8.31, nedelja je, vreme za pijacu, gde je naša Svetlana draga? Ceco, dobro jutro, ulepšaj nam dan. Bademe mi jedemo. Dobro jutro. Dobro jutro, još jednom, dobro jutro. Evo me, kao što i vidite, na pijaci sam. Dosta ljudi ima, tezge su pune, ko još nije to uradio i obavio shopping po pijaci, neka to uradi sada odmah. Ostajemo u duhu teme. Sa mnom je moja draga teta Milanka. Da pričamo malo o deci, da pričamo o trudnoći. Teta Milanka ima divnu porodicu. I recite mi, teta Milanka, kako su prošle sve te trudnoće i kako ste vi to ispratili? Da li je bilo treme i da li je bilo nekih problema? Nije, sve je bilo u redu. I koliko unučića imate? Imam tri unučića, jednog sina i snaju i tri unučića. Živi i zdravi. A porođaji su protekli sve u redu? Sve i snaja isto kad je bilo i sad unuka prvo dete, super. Sve normalno. Koliko imaju godina? 30 godina. Unuka, najstarija, pa druga 28, pa ovaj mali 22 napunio, unuk treći. Lepo, odlično. I Bože zdravlje, pa... Da će Bog da se širi porodica. Da se živi porodica. E sad, pošto moramo da vodimo računa o zdravlju, dece, kako i nas, mi moramo da budemo zdravi da bi nam i deca bila zdrava. Vidim da imate na tezgi povrće. Imamo divno miriše, moram da vam kažem, u studiju ne osetite to, ali divno miriše kiseli kupus. Sada nam idu toplije temperature, vi znate sigurno kako kupus da se održi i da je problem, je li tako? Samo na mračno i na hladno i to je to. I negde dokle može da izdrži? Do aprila, do aprila. Znači do aprila maja ćemo imati sarmice? Imaće, lep kupus uvek. To je druga tura, prvu smo potrošili, ovo je sad druga tura, ona će da traje duže. Teta Milanka, hvala vam mnogo. Sve najbolje, dođite nam ovo. Hoćemo, hvala. Kolege, to bi bilo sve i za ovo uključenje. Veliki pozdrav od mene i mog kolege kameramana i nadam se da ćemo da ostanemo zdravi i da ručkamo kiseli kupus.